Sigui. Sigui, però. Com? Tu na njega misla, ja ne... Binder than that, ti i to. Ali on mi je uvijek, e... Cimo me dan danas. Govori mi uvijek. Pa zato znam. Cimo me dan danas, pogotovo kad smo bili u Valjevu, ja i Sale Tru, ovaj, na nekom... E... Festivalu. A? Na tebe. Dug već. Mislim, imao je. Plavo? Crno. Ne znam kod. Mislim, pre 8 godina. 2 godine. Mi kad se vratimo. Da, znači, ludilo. Znam ga, te bro, spakuj to. Samo lagano. Čorke. Žuta. Žutice. Zute, ti si student. Ja student, ja da nešto. Pa znam treći. A, ovo je. Gde je? Šta, sad smo još više? Šta, kad su promenili? A bilo je kaj kubo, pošto smo sam. Buf. Tebra, priča mi o tome. I ovo je, menio sam jedan. Mislim, pošto mi smo ostali prijatelji. Mislim, smo odan. Mora se izluftira to čim završi. Debre, jao. Ovo da vidiš ono tiču, ima i... Šta, ispustam iz pike? A dobro, možda i bolje. Pa ono je to.